Zbog opasnosti od bekstva, Hrkalović ponovo vraćena u zatvor. Da li je Zvicer Dijanina omča oko vrata? Pitamo naše sledeće goste sa nama ovoga jutra, gospoda Žarko Popović i gospodin Blažo Marković. Dobro jutro, dobrodošli. Evo, odmah da raspravimo. Da raspravimo. Ni Dragan Vučićić, ni ja nismo znali kakvi ste vi policajci srca kamenoga. Dijana je izašla iz stana da kupi palačinku. Čekala dok je... Pala je dok je čekala Nutelu i plazmu. Sa bananom. Sa bananom. A onda je policajac ušao i rekao zaposlenima da ne spremaju tu palačinku jer Dijana ide u zatvor. Zar nije ona mogla tu palačinku zaponeti? Da je to aktivno, da zato što je ona poručila pre. Ili da je pojede tu na licu mesta pa da ide u zatvor. Jer ona je prvo poručila palačinku. Ne, ako je ona već... Pa, da policija ne ispunjava želju. Kad se čovjek strelja, on bar ima pravo da jedu. Posljednju želju da ima. Čekaj, zašto moguće ona nije mogla da pojede palačinku? Iz usta ste pa, zato što je nisu... Odvajali ste je od usta. Da, nije vođena na streljanje, nego je vođena u zatvor. Tužilaštvo za organizovani kriminal je odredilo novi pritvor zbog, za sada još ne znamo ko krivičnog dela, najverovatnije zbog pokušaja bekstva. Tako da ne može ona da nosi nikakve palačinke sa sobom. Pa šta i da je pojela palačinka? Pa znate šta bi bilo, Marić, ali sad na šalu da okrenemo... Gladna i nervozna. Evo i Katarina, ja kad hoću da pojedem palačinku i neko mi ne da palačinku... Nema te policije koja... Mladene, dođite, uđite. Ajde, Mladene, da li ti znaš ovi policajci... Znate koliko su gladne žene nervozne? Gde gladnu ženu da vode u zatvor? To nema stvarno. Postoji pravilnik prilikom hapšenja lica. Čekaj, glade ljude, glade ljude, žene vodite u zatvor. Postoji pravilnik kod nas dole u proizvodnji, mi koji to hapsimo i koji to uzimamo, zna se, odmah se kupi, stavlja se lisice, kakve palačinke, kakvi ručkovi, kakvi kafići. Prvo sam vam čuo u vestima da je u kafići uhapšeno. To sam vam hapsi, tako dalje. Ja se izvinjam, hajdemo samo vratimo malo u nazad, jer ona smela da se kreće. Njega je bilo zabranjeno. Ona nije imala na nogicu. Znači, smela je da ide da mi u Lapići da jede palačinku. Ovo se je na ulici šetala, bilo šta. Dobro, znači nije radila ništa nevala. Govorilo se da je policija zvonila na vrata, nije bio u stanu. Komši su rekli da ona tu dolazi u palačinkarnicu svake večeri, svakog dana i... A ima rak debelog creva. To je melem za rak karcinom debelog creva, jesti palačinki. Dobro, a ko je to tebi rekao? Gde piše to? Pa pričali su mi neki stručnjaci poput nekih doktora Krivokapića i tako ostalih. Ljudi što se ne razumeju u to, nego eto. Samo jedno pitanje, pošto je osnovana sumnja postoji da je potencijalno mogla da izvrši bekstvo. I da je zbog toga ponovo uhapšena. Je li se to nešto dogodilo što mi ne znamo? Sad ću vam reći, Katarina. Moje mišljenje je da je ona puštena iz pritvora kad je dignuta frka što je puštena, da je to bilo iz operativno-taktičkog razloga. To ti rekao ovdje. Kaže, strpite se. Tako je. I ona kao žena gde je radila mogla je uvek da ima pasuše na raspolaganju, pripremljene i službene i obične sa lažnim imenima, prezimenima, lažnim frizurama i tako dalje i tako dalje. Verovatno je policija po meni je nju najviše pustila da vidi s kim će ona imati kontakte. Oni su čekali da se ona upeca na Radovana Zvicera, da vide sa kom kontinenta on zove i da onda naša država raspiše Interpolovu poternicu za njim u dogovoru sa DEA-om, FBI-om i drugim jakim ovim svjetskim službama da ga pronađu, uhapse i da ga isporuče Srbi. I verovatno u celoj toj priči negde je napravila grešku i ponovo je određen pritvor od strane tužilaštva. Govori se da je 16 raznih pasuša nađena kod nje. Pa, može koliko hoćeš maredima. Na različite mesta ona ostavi te pasuše. Nađeno je kod nje, ali još možda ona na 20 mesta ima negde pasuše. I ona ima još mnogo ljudi u policiji. Ona je putovala. Bila je u Izraelu, bila je u mnogih zemlja, čak u Brazilu je bila. Tako je. Ona je bila državni sekretar, ona prava ni diplomatski pasuš. Ona može da ide s time. Diplomatski pasuš za takve ljude je određenog roka trajanja. Dobro, posebno što ona nije bila na funkciji. Ali istekne, Mare. Istekne, pa. Ja sam imao posle 5. oktobra diplomatski pasuš koji je trajao 7 dana. Pa kad ponovo trebam da idem negde na neku regionalnu konferenciju, dobijem u MIP-u diplomatski pasoš.
Na određeno vreme. Na kome piše oficir policije MUP-a Srbije i na određeno vreme. I kad istekne to vreme, jednostavno to je po međunarodnim konvencijama, svaki čovek na granici kad to pogleda vidi da je isteklo i zadržete ljudi i to je to. Ovi policajci, oni su srca kamenoga. Da li bi ti kao novinar pustio Dijanu da pojede pošto? Apsolutno. Pa, šta? Apsolutno bih. Pa evo. Ti, Katarina? Slažemo se, pa kako da ne? Ja bi isto. Pa možda su je pustili, ne znamo da li su... A ne, ne, ovdje kaže da ne prave, da ne mažu... Ali da se vratimo njenog statusa, kad je po izlasku iz pritvora pre 15 dana napisala ja sam se malo vratila. Pa smo ona komentarisali da li se malo vratila ili se puno vratila. Očigledno da je bilo malo, očigledno da je možda i ona imala informacije da je to njena puštanje, znači kratkog roka i da je... Imate vi informacije, da li se ona čuva sa Zvicom? Pa mi nemamo informacije. Ja lično mislim da je teško mogla da s njim stupi u kontakt, jer on je čovjek koji se sad krije, koga jure sve službe sveta pod potrebnicom Interpola, pod nadzorom mnogih obaveštanih službi i ne vjerujem da bi on dozvolio sebi da se čuje sa Dijanom Hrkalovićem. Jer je znao da nju prati policija. Ali mogla je ona preko nekog posrednika da stupi s njim u kontakt ukoliko je htjela. To nije sporno. Ali druga stvar, ispade sada da ljudi nisu mogli da je uđu u stan, da nisu mogli da je privedu ukoliko ne siđe sama iz svog stana. I druga stvar, opet da podsjetimo, za delo koje njoj je stavljeno na teret, propisan je maksimalan pritvor do 60 dana. Znači, zakonski nisu mogli da joj daju pritvor. Ukoliko je sada, znači ona uhapšena, ona bi morala u najkraćem roku da bude, da kažemo, podvrgnuta novim optužbama i da se podigne nova optužnica. Sad ne znamo da li postoji... za trgovinu uticajem, na osnovu te optužnice nju ne mogu da hapsi. Ona je zakonski mogla da bude pritvoru samo 60 dana. To je ispunjeno. E sad, očigledno da se proširuje istraga, blažo i da možda će biti optužena i za ta ubistva, o čemu su pisale novine, i sa prekrivanje zločina. Mi ne znamo u kom smeru. Biće podignuta vratno i nova optužnica. Nova optužnica je samo... Ne znam i u kom pravcu i ne znam zašto. Zna se ko su konstruktori njeni i čije ona naređenje izvršavao. Što kaže moj kolega Popović, trebalo je već danas da se uhapsi direktor Rebić pa da se počne nešto raditi. Njemu sve to. Nažalost, moju istekao mu mandat. Ne, ne, on je savjetnik ministra, molim te da vodi računa šta govori. Da. Pa dobro, vidite, bio je direktor. Ti si stradao svoje vremeno. Dobro, a i direktor... Čekaj, do devetog je on savjetnik ministra. Ne, do 19. 19. smo definitivno ide u penziju, tako da, eto, to dosta će biti na... Šta ja znam, ispade, meni iskreno da vam kažem, znam da ima dosta udela Hrkalović, ko čitava je to i pričao, ispade da je ona sama po sebi to uzimala, delila sebi rješenja, radila šta god hoće, to meni tako malo... Je moguće, evo, ti si dugo u policiji, da ona mogla da radi šta hoće, mimo ministra, direktora policije? Nemoguće. Da je ona toliko označena. Šta misliš, Popa? Meni je to čudno. Ja sam, evo već, čovjek je postao dosadan sa tim. Mene niko ne može ubediti da ona nije imala jaka leđa i da je zbog toga se tako i ponašala. Eto, to je moj stav i da naše istražni organi moraju da reše taj problem, odnosno da tokom... Ko je njoj ovlašćenje dao? Jer njena funkcija, ona je mimo funkcije se ponašala. Ona je politički predstavnik u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Državni sekretar je politička figura. Znači, to nije posao operativnog karaktera. Znači, operativne akcije, planiranje akcija, izvođenje akcija je u nadležnosti direktora policije u smislu kontrole nad preduzimanjem takvih mera i radnji. Znači, njegovi saradnici, savjetnici predlažu sve te mere i radnje koje treba policija u nekom periodu, da to bude jedna strateška priča MUP-a i on odobrava. I normalno, prilikom preduzimanja takvih mera, njemu se podnose izveštaji o svemu što se uradilo. A to nije u nadležnosti državnog sekretara Ministarstva unutrašnjih poslova. On je više tu, nekada kažemo, politička figura u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Najveću odgovornost po meni snosi direktor policije. Nebitno ko je bio u tom trenutku direktor policije, da ne misle ljudi lično imao nešto protiv Rebića. On je profesionalni vrh.
Ko? A nije to ni ministar, ni Dijan. Ministar je isto politička ličnost koji ima svoje savjetnike po svim linijama rada. Ima svoje savjetnike i oni mu daju smernice šta će se raditi, kako će se raditi, kadrovisanje u MUP-u, da li treba, ne treba. Recimo ja dok sam radio, bila je doneta odluka kad je ministar policije bio gospodin Ivica Dačić. Doneta je bila po meni jedna odlična odluka da se zabrani prijem u službu ljudi koji su završili ove tuturutu privatne fakultete. Neću da ih imenujem, da ne misle ljudi da ja nešto sad lično imam protiv njih. Da kažem ove privatne neke fakultete tipa prava, ekonomije i tako dalje. Međutim, pogazila se ta odluka. I nastavljena je... Dijana je imala psihologiju, doktorirala, vrhunsko obrazovanje. Njeno obrazovanje i znanje. Međutim, njeno ponašanje je problematično. I najproblematičnije je ono koje nju je omogućio tako da se ponaša i tako da radi. Eto, to je ono što mogu da kažem. Ali baš, pošto si imao kontakte s njom, ona se ponašala mimo funkcije, iznad funkcije. I zahvaljujući studijama psihologije, lako je sve ljude izmanipulisala i stavljala u svoju službu. Samo da kažem ovo, znači, posle Paskualija dolazi 17. i 18. godina koja je bila najteža za MUP i najviše kriminologa. Znači, direktor policije preuzima UKP, gde nju određuje kao sekretara UKP-a. Znači, tad nije postao ni načelnik, nije ni postao niko. Znači, ona je bila sekretar UKP-a. Ona je šef, praktično. Ona je praktično šef. Ona im je održavala sastanke, držala te načelnike i tako dalje. Ono kaže šta ti hoće, šta ti kođe, šta ti radi. To zaboravljamo svi. Kad je preuzela državnog sekretara, vratila se. Bila prvo na početku šef kabineta, posle državna i ona je za nas bila zadužena. To je već 19. godina kad je već polako izlazila i to je. Dakle, u policiji uvek je bilo radno mesto za načelnika, za komandante, za generale i ona je kao izvanredno manipulisala ljudima kao psiholog time. Znate što kaže kolega Pop, te ubrzajuće fakultete ili već kako on rekao. Diplomski rad, mladenačka torta za 12 osoba, na primjer naši načelnici uprava su imali za diplomski rad. Kako je to? Mladenačka torta za 12 osoba. Ili uskakivanje specijalca kroz zatvorni prolaz. Mislim tako, neke gluposti. Ajde, to i može da prođe, ali zavisno. Mladenačka torta za 12 osoba. Pa nije lako napraviti za 12 osoba. Pa nije lako. Katarina ne može. To ne moguće. Mlađo, znači, ne karikiran. Ne karikiran. Ne karikiran. Čovjek se... Umeš ti za 12 osoba napraviti? Ne znam, ali ako ume, mogu da budem... Mlađo, Kuvarske škole. Kuvarske škole. Taj čovjek, rukovodilac jedne policijske stanice, neću da ga imenujem, ne bi bilo lepo, jer je čovjek otišao u penziju, ne znam ni da li je živ, on se hvalio da je za diplomski rad imao mladenačku tortu za 12 osoba. Završio je neku višu školu, ne znam nijako. Za kuvare? Pa verovato nešto u ugostiteljstvu. Pa dobro, on je ipak u svojoj branši. Da. Tako da, eto, kad tako završe te škole, ubrzavajući ima, ono, uđeš za pravnika, dobiš u Knez Mihajlo i već da je to već ima. Ajde da kažemo, što tiče njene funkcije, znači, nije bitna formalna funkcija na kojoj je ona postavljena, već količina moći koju je prigrabila. Znači, realno ona imala svu moć u MUP-u, mislim, pa da smeta. Vidjeli smo i da je ministar Stefanović, kogod ga je za nešto pitao, usmjeravao na Dijanu. Pa jeste, ali mislim, stvarno je besmisleno reći da je ona mogla da sluša Rebić bilo šta. Rebić je čovjek, ja znam, vremena saobraćajne policije je bio jedan častan policajac. Šta se posle dogodilo posljednjih nekoliko godina, stvarno ne znam. Ne, mlađe, on se razume u taj posao. A onda je postavljen na mjesto gdje se pogubio. Ali sigurno, ja garantujem da je postojala, sigurno je postojala nekoliko situacija gdje je bilo pitanje čija reč jača njena ili njegova. I očigledno je neko sa političkom funkcijom dao njoj tu jaču reč i od tada se Rebić jednostavno povukao i to je realna priča. Ne možemo da pričamo. Da je šta god su mu donosili, on je potpisivao. Šta god su mu rekli, on je potpisivao. Ali ima druga stvar. Ja Rebića toliko nije da meni... Ja sad te stvari ne znam šta je on njoj odobravao ili tako dalje. Ali Rebić je potpisao jedan dokument, analizu rizika, gde ja tvrdim od 10 do 12 policajaca izgubilo. U stvari izvršili su samoubistvo. Za njega ja tu najviše optužujem i sve ovo što se do sada desilo, a Boga mi, evo, za ove tehničke preglede
gde je sad smenjen onaj načelnik saobraćajne policije, gde čovjek nije imao mrlju u karijeri, ali eto, ispostavili su da su zajedno radili. Ali to će sve da unutrašnja kontrola... To su jake sada, uslovno rečeno, i optužbe, to je sumnje koje iznosite javno. Pa ja sam to sve vreme pišao, ne znam zašto, do sada nisam uhapšen. Preće meni izdružiti. A je tebe neko pitao za ono što govoriš u medijima? Ja sam ovde na nekom mestu rekao da najbolje je kad izađemo ovako iz ovih studija da lepo sačeka Pušić i da nas povede na razgovor zajedno sa tužiocom ako toliko sve znamo. Ali često se to događalo, upravo gospodin Popović, sa vama i sa vama kad kažete, kad sam vas ja pitala, vas neko pozvao za svake svoje reči. Na razgovor, nije niko. Kako može da me pozvao, kad je 1600 ljudi trebalo da bude izbačeno od toga, možda je neki 100 ljudi prolazilo kroz te evidencije gde nisu ovo sve ostalo časni policajci. I za mene stoje načelnici koji su vodili upravu. Ja ništa ovde ne pričam i nemam grubo. Zašto? Zato što su upravo i tehničke ljudi koji su imali te tehnička preglede i tako dalje, mene zvali za te takve stvari. Pa mu zatvore zbog iskrivljene slike. Sve će to da se dokaže. I sada ljudi ubrzano idu u penzije koje učestvuju u tome svemu. Ali to ne zastareva i to njihova odgovornost neće baš biti... Pa odu u penziju i više se ne. Kako je to moguće? Ja bih pre savjetovao da sada s time krene. Zato je to poenta dok ima. Kad ode čovjek u penziju, on više nema dokumenta. Možda se brani jednostavno ćutanjem i tako da. I da se ne seća i da... I da se ne seća i to će na kraju opet biti ništa. Ali zanimljivo je to. Mi sada, mi imamo izuzetno veliku gledanost i ovog jutarnjeg programa i generalno ove informativne emisije i tekako zanimaju naše sugrađane. Da li je moguće da baš niko od tih tužioca ili ko već ne gleda ovo je... Evo, gospodin prvi, gospodin Šešelj, dolazi ovde sa ozbiljnim optužbama i kaže ja u ovoj fascikli držim dokaze i čekam da me neko pozove. Nikad ga niko nije pozvao. Pa ne gledaju televiziju. Zašto neće da ga pozove? Evo, recimo, ti si dugo novinar. Često u novinama izađe sve, izađu dokaze i pitaju tužioca zašto on to nije uvažio, zašto nije proverio. On je rekao, samo ono što je krivična prijava ja proveravam, ja ne čitam novine, mene to ne interesuje. Ali tužilac mora u mnogo slučajeva da pozove svedoke za radi uznemirenja javnosti. Druga stvar, ljudi se zovu u policiju, znači novinari ukoliko poseduju neki dokaz koji može da bude bitan u istrazi ili da se pomogne istrazi. Druga stvar, da kažemo realno, evo, gospodin Marković kaže zašto nije niko zvao, pa zašto bi ga zvali kada sve znaju i bez nas ovde. Mnogo više od ovo što mi govorimo, znaju nadležnici. Pitanje je samo da li postoji ozbiljnost da se krene u istragu do kraja ili da se ti dokazi predoče nadležnom tužiocu. A šta misliš, dokle će ići ova istraga? Pa sada je krenulo veoma traljavo. Ili će ostati nadijani kao vrhu? Pa vrlo moguće da će ostati nadijani i da će se pravi na više od nje izmući. Dijana će ostati vrh ledenog brega, mlađa. Ili se slažiš? Apsolutno. Ovi dečaci što su pretvoreni... A ovo ispod ovde ništa? Ne, ovi momci što su pohapšeni, ovi koljači, oni će dobiti za ubistvo i tu nema boga. Oni moraju da odgovaraju za to, zato što stvarno postoje jaki materijalni dokazi koje je forenzička služba naša odlično odradila. I drugo, imaju zaštićene svedoke, a što bude suđenje odmicalo, sve više i više mlađe će se pojavljivati zaštićeni svedoci, jer ne mogu momci da izdrže 40 godina zatvora. Znate, tu su pucali... Svaki od njih može da bude zaštićen i svedok. Može, pod uslovom da nije bio organizator kriminalne bande. Znači i direktan izvršilac koji je slušao naređenje Bjelivuka ili Dijane Hrkalović, ako je pod uslovom umešano u to, može da bude zaštićen i svedok. A samo organizator kriminalne bande ne može da bude zaštićen i svedok. A šta ako Dijana Hrkalović u jednom trenutku zaista shvati da će ona biti targetirana kao vrh ledenog brega, kao glavna za sve ovo i odluči da kaže šta zna? To je vesteslo mora da bude targetirana za to. Mora da bude optužena za to delo. I da se zaprate kaznom u 40 godina. Ali šta ako ona kaže ko je njoj naredio tako da se ponaša i da radi? Ali dok se to ne desi, ona može da radi šta hoće. Neophodno, Katarina, da ako hoće sebe da spasi, ona mora da kaže ko je bio u toj hijerarhijskoj lestvici iznad nje i ko je izdavao direktna naređenja. Čije je ona izvršenja sad je tu nastupa, ajde sad pričamo kao pravnici, sad tu nastupa pravni problem ili vakum. Ako nema pisanog naređenja, ide se reč na reč i to je kraj suđenja. Nema ništa.
ostaje... A čekaj, takva naređenja se ne daju. Mare, mora u kod nas... A čekajte, videli ste, Vlade nam je pokazao onaj spisak rukom napisan. Mogu da završim, Keti, samo ovo je jako bitno već kad pričamo da ne ostajemo na pola nedorečene. U vojsci i policiji naređenja se izdaju pismenim putem gde se tačno navede koje radnje trebaš izvršiti i prihvataš naređenje. I ako naređenje... Kako? Naređenje ubije Mišu Ognjenović. Kako? Ko će to napisati? Pa niko normalno. A Mare, ja ti kažem kako je de facto. De jure je... Rekao mi, ne znam neko, kaže Hrkalovićka. Nema traga. Ovaj kaže, čovjek, to mi pojma što priča žena. Izmišlja. Vadi sebe. I na sudu to ostaje vakum. Advokati normalno naskoče i završi se priča kako se završi. Evo, imali smo... Ali vi, izvinite, dovoljno je sad u njenom slučaju da postoji pisani trag o sistematizaciji radnih mesta gde je ona bez ikakvog osnova, na primjer, smenjivala ljude, a postavljala svoje ljude. E, tu se može služba zakačiti i da to istera priču do kraja, tako što će nekom od tih stručnjaka koje je ona postavljala za načelnike uprava i tako dalje stisnuti, zapretiti im konfiskacijom imovine, oduzimanjem, isterivanjem sa posla da ostanu bez penzije, da će oni tu pući i onda sve to spriječiti. Evo, recimo, naravno, Katarina, evo, mi nismo mogli da razotkrijemo to su operativno, ko je izdavao naređenja za stravično ubistvo u vreme Slobodana Miloševića, da li Mira Marković, da li Slobodan Milošević... Da li Milo Đukanović i tako. Nemoj mi samo Slobu i Miru više. Milo Đukanović je u Beogradu izvršio dosta ubistava po svom nalogu. Eto tako. Bar ovo ovako ne bude ekskluziva. Pavle Bulatović, Žika Petrović, Radovan Stojičić, Badža... I ovaj četvrti kapitalac, Branko Bulatović, oni su ubijeni po direktnom nalogu službe državne bezbednosti Republike Crne Gore. Motiv za ubistvo Pavla Bulatovića je što je Pavle se suprotstavljao Milu Đukanoviću da ne može da se radi separatistička priča i onda mu je rekao sa mojim vojnim brodovima, tada je Pavle bio ministar odbrane SRJ-a, potopit ću ti sve čamce i uništit ću ti čamce na moru. Šalje Ivana Delića u Beograd, koga Veljko Cerović dovodi na lice mesta ispred restorana Rad. Puca Ivan Delić na njega, ubija ga, Veljko Cerović ga sklanja iz Beograda. Nakon nekoliko meseci Ivan Delić ubije Veljka Cerovića u kafiću na Studentskom trgu. Tačka. I te noći Žika Petrović, mogu da završim. Žika Petrović, čovek pokrene, videlo se da će separatizam da krene u Crnoj Gori, aerodrom Tivat, aerodrom Beograd. Pričam sad o motivu kod Žike. Pokrene se postupak o... Katarina, nemoj da mi kidaš emisiju. Vidi, obratit ću se ovoj psu. Iskoristite još ovaj minut koji vam je ostao. Samo minut. Evo, za Žiku Petrovića, za ovu dvojicu ćemo neki drugi dan, ako preživim ovaj današnji dan. Žika Petrović pokrene postupak za utvrđivanje vlasništva aerodroma Tivat i aerodroma Beograd. Milo Đukanović kaže, doviđenja Žiko. Nema šta, neće da priča sa njim. Žika Petrović, pametan čovjek sa svojim saradnicima, pokrene međunarodnu arbitražu da se utvrdi vlasništvo aerodroma Tivat i Podgorica. Na međunarodnoj arbitraži donese se presuda i kaže da su aerodromi vlasništvo jugoslovenskog aerotransporta. Posle tri dana Žika Petrović biva ubijen ispred kapije svoje tašte, onda ne mogu da se setim sad kako se zove ona ulica, mlađo iznad Charlie Chaplina, sledeća ulica kolonija. To je naselje, profesorska kolonija, ulica nije bitno. E, to je motiv bio ubistva Žike Petrović, što su potvrdili meni, pošto smo kolega moj i ja vodili tu istragu, a kancelarija nam je određena u JAT-u. U kancelariji Žike Petrovića, njegov najbliži saradnik, ne mogu da ime čoveku spomenem, a inače koji je kum Radomiru Markoviću, rekao nam je, momci, to je motiv ubistva Žike Petrovića. Hvala najlepše. Molim najlepše. Ostalo ubistva u nastavku. Ostalo ubistva, spremite lovu. Moram vam se javno izvinjenje upućujem. Marić je bio u pravu, verovali ili ne, postoje traktori koji se sami voze na daljinski i ja vas u narednim... Laptopom. Narednim minutima vodim vas u budućnost, zapravo da vidite da je ta budućnost već stigla ovde kod nas. Idemo u Biosens. Prijetno, hvala. Doviđenja.